Dobrodošli ljudi moji u Kuvanje sa Gamerom part 2. Danas spremamo, to jest ovo je recept za lenje ljude koji neće da koriste revnu, kao ja na primjer. Današnji, ajde da kažemo, brzi specijalitet je proja i stiganje. Ili ti pržena proja. Sad, kako se to uopšte sprema pržena proja? Da, kalorijski je bombonica, ali ako nema kalorije, nema ništa. Šta nam treba? Treba nam soli, naravno. Ovo je bukvalno kajmak, ko hoće može da stavi, ko neće mora, znači to je sve po ukusu. Prašak za pecivo, kisela voda, kukuruzno brašno, obično brašno, posuda i sir, pošto ja stavljam sir u proju, opet radi ukusa, tako da možemo da krenemo. Sad, šta radimo? Kukuruzno brašno sipamo naravno u činiju koju ćemo da mesimo. Da mesimo, mesi. Neće nešto da ti škodim. Ovdje imam kilo kukuruznog brašna. Naravno, celo kilo ću da iskoristim, zašto ne? Ima ko da jede. Ima ko će da pojede, to se ne brigam uopšte. Ako ne pojedemo, mi to skuštimati. Sad moraju da jedu neki da jedu nešto. Mislim, živo biće, šta ćeš? Sad, na kilogram kukuruznog, ja uglavnom stavljam ovo obično pšenično, 1:1 otprilike, što bi rekli. Tako da, neka procena na kilogram kukuruznog stavite, na potom 200-300 grama pšeničnog, čisto da se veže. Jer opet kažem vam je to odokativno. Evo kilogram brašna šta je ostalo. To je negdje malo više od pola. Znači oko 300 grama belog brašna. Onda sve lepo sjedinimo. Jedno i drugo brašno. Sjedinimo lepo. Pa ćemo onda da stavljamo dalje sastojke. Inače, ovo se bukvalno mesi kao testo za palačinke. Sad, opet kao napravi se jedno udubljenje. Istresemo pecivo u to udubljenje. Stavimo malo sol. Ajde da kažemo prsticu soli ili jedna kašičica soli. A da ću ja manje, ovo sam malo priterao. Volim da priterujem, jebi ga. Sad sipamo vodu. Kiselu. Ili ti mineralnu. Dok ja ovo budem mućkao, da vam ispričam jedan vic na brzaka. Kaže ovako, otišao čovjek u restoran i kaže konobaru, donećete mi jednu kiselu vodu i jednu kiselu čorbu. Kaže konobar njemu, gospodine, ne kaže se kisela voda, nego mineralna voda. Pogleda čovjek u njega, kaže, dobro, onda donećete mi jednu mineralnu vodu, mineralnu čorbu i nemojte tako mineralno da me gledate. Sad, samo mešate, energično mešate, ali ovo je najbolje da mešate mikserom, jer je lakše, ili da mešate ručno. A ja koji svaki domaći seljak, mislim kuvar, ja ću da mešam ručno, jer ipak mešaj, neće ništa da ti škodi. A
kiselu vodu dodajemo, znači da ispadne kao kada mesite za palačinke, mutite za palačinke u smesu. Tako ovo treba da ovo ispadne. Ništa drugačije. Jer ako ispadne gušće, može gušće, ali ne razliva se po tiganju i onda imaćete male teškoće što se tiče toga. Ali verujte mi da je stvarno ukusno. Ja volim s vremena na vreme ovo da spremim za sebe i oca i jedemo sa zadovoljstvom. Boga mi, ne žalimo se. Još malo gušće, ali još malo ređe treba, ali to je najbolje da se proba na kotlaču. Ali pre toga da dodamo sir, izdrobite ovaj sir, ili možete nastaviti veće papričice, manje, znači kako hoćete. Sad ko ne voli ovoliko sira, može stavlja. Znači nemoj da stavljate, mislim ne morate uopšte da stavljate sir unutra, čak možete da stavite šarke. Mislim, isprobana metoda, jeste ukusno. Stvarno je ukusno. I sad ko nema zube, onda bolje nam je. Tako, sad je vreme da se dodamo kajmak. Ko ne voli kajmak, ne mora da dodove. Ne mora da dodaje. Poljoverni nožić, mali. Ne mora, ko ne jede kajmak, ne mora da dodaje. Ja opet kažem da dajem zbog ukusa, što je sasvim ok. Ako neko ne voli ni kajmak ni sir, onda se pravi čisto broja, bez dodavanja ničega. Znači dodate samo jedno brašno, drugo brašno, kisela voda, pecivo, malo soli, prstohvat soli. Ako volite slanče, uzmete lepo ovako, liznete. Ako vam nije dovoljno slano, onda lepo dodate soli, to. Ja odmah čas dozim jednu kotlaču, da bi ja probao ovo, ali još malo se. Vidite, tu treba još da se sipa voda, da bi bilo još malo reći kako bi trebalo da bude dovoljno. Onda ostavite jedno pola sata da ono pecivo počne da deluje. Posle pola sata stavlja se lepo tiganj i sprema se, znači peče se kao za palačinke. Čak možete i tiganj za palačinke, ali to će da spadne previše tanko. Da pravite palačinke, ne broju. Ali vidjet ćete za koji minut kako se to kraju